Trofejna generacija gimnazijalaca od pre 5 decenija okupila se danas, zapravo deo njih, trofejna generacija u fudbalu, prvaci tada 1974. godine srednjih škola u Srbiji. Branko Pavlović inicijator je ovog okupljanja, pa iako je prošlo 5 decenija, pretpostavljamo da su sećanja sveže na taj period, izuzetno veliki uspeh i za gimnaziju i pre svega grad. Kako da ne, meni je milo da vidim drugare, svojima smo družili i u školi i na fudbalskom terenu ovde kao članovi Šumadije. Ja sam, da kažem, inicijator, i to je normalno, toliko sam godina živio u inostranstvu pa sam možda najviše nostalgičan, ali drago mi je da se svi koje sam zvao su to vrlo rado prihvatili i došli tu da se podsjetimo tih mladalačkih dana, tih uspeha, tih utakmica, događaja, doživljaja. Tako da kad dođe čovjek u neke godine, to mu ovako predstavlja melem, što kaže, za dušu. Kada govorimo o tom periodu života, vi ste, većina ekipe je igrala u podmlatku Šumadije. Šumadija, tada znamo kakav je fudbal, su gledaoci imali priliku da gledaju u bivšoj Jugoslaviji, jedna od boljih ekipa. Tačno. Pa evo, razmišljajući malo i analizirajući tu moju generaciju, mi smo ovako bili sretni što smo mogli da vidimo takve asove, gledali kvalitete utakmice, svi ti igrači su nam bili, da kažem, nekako idoli. A s druge strane, domaćim igračima odavde je bilo malo teže doći do prvog tima u toj konkurenciji, tako da samo nekoliko nas je, da kažem, ono, prošlo neko s manje više uspeha, najviše je uspeo Pleća, iz naše generacije igrao je standardno tu, pa možda Građa i tako. A svi ostali su, igrali smo, posle studirali, ja sam recimo u Novom Beogradu igrao tamo i tako dalje, ali taj uspeh i to druženje, treniranje ovde nam je normalno svima u sećanju. I drugo, sad baš pričamo uslovi u kojima smo mi trenirali, ovde smo negde u jednoj staroj baraci, nešto se tu skidali bez kupatila, trenirali, pa smo išli gore, trenirali po tim livadama na šljaci, ali tad nam to nije smetalo, mi smo to rado dolazili na treninge, trenirali, niko nije to primetbovo, verovatno sad to ne bi niko tu trenirao, ali nama je to bilo lepo i u to vreme i takvi uslovi. Očigledno da je tada na prvom mestu bila ljubav prema fudbalu, entuzijazam svakako na svim nivoima. Koliko vas je ostalo vezano za fudbal na neki način? Bilo nas je, mislim, ako gledamo samo taj uspeh, to jedno 14-15 nas je u to učestvovalo. Dvojica igrača su nažalost umrla umeđu vremenu, tako da ima nas 12-13, evo danas su tu i odazvali se tu 10. Dvojica, odnosno trojica su sprečeni bili da dođu, ali eto, dosta, posle 50 godina dosta i toliko da se okupimo. Pretpostavljamo da su dobri fudbaleri bili dobri đaci, gimnazijalci, koliko ste imali razumevanja od profesora? Pa mi smo dole iz gimnazije stvarno imali tu disciplinu i taj naš profesor Sveta Janković nam je bio i trener i profesor fizkulture u gimnaziji. On je, boga mi, tamo listao dnevnik i kad se pojave tamo neki kečevi, nema treniranja, to nam je bila najveća kazna. Tako da hvala mu na tome, svi smo, da kažem, završili neke škole, fakultete, ostvarili se kao ljudi, tako da je to dobrobit tog sporta i tog druženja i svega toga. Da li možete da pobrojite članove ekipe? Mogu, evo danas je tu, ja mislim, ako fali nam golman, ali tu je Žikson Jovanović, desni bek, levi je profesor Banić, onda half linija je Penko Stojičkov, Rosić je tada bio kapitan, najstariji, i taj Basić, zatim imamo Gavrilovića koji je tu, Perovića, njegov sin je igrao kasnije za Šumadiju, Građa Zlatković, Vulović iz Garaša, ja, Branko Pavlović i Plećević Dragan. Nije trenutno tu, inače je član tog tima bio. Eto, to su neki igrači. Danas okupljanje ovde u prostorijama fudbalskog kluba Šumadija, kako je planiran današnji dan? Pa evo, jednu sliku sam pripremio, uveličio je tako, hoćemo tu da je okačimo na zid, da ostane tako kao neka uspomena, da ostane tu, da se vidi. Tu ćemo da otvorimo 7 šampanjac, da malo nazdravimo, to je 50-godišnjici i onda ćemo tu u Lovačku moranku smo zakazali da je jedan lep ručak, da malo se družimo, pričamo, evociramo uspomene i bit će nam svakom slučaju lepo.